online kladionica victory.rs. Nikad bolje igre. Veliki pozdrav svim patriocima Triangla, nalazimo se u Ljubuškom, gde se upravo održava FFC 10, a sa mnom je dobro poznato ime regionalne MMA publici, MMA borac iz Podgorice, Miloš Janičić. Miloše, čestitam na velikoj pobedi i odličnom nastupu. Hvala, nije mi došlo, moram da pogledam meč, ali mislim da je oduševljena publika, ja sad ne znam još što se održava. Vidi, podsjetio si nas na tvoje stare nokaute, pokazao si svima koliko si napredao u stand-upu, to je bilo da kažemo nešto gde su ti ljudi pričali da možeš mnogo bolje, sad si dokazao da si to doveo, da kažemo, do perfekcije. Videli smo i neke stvari koje od tebe inače nismo, taj klinč, kikove, odličan boks, svaka čast na pobedi. Hvala puno, Tajland je definitivno game changer, dosta sam si posvetio kickboxu, od onoga poraza od Šimanskog, dosta sam stvari promijenio, to mi je najveća lekcija bila i bit će mnogo bolje od sad, sad znam na čemu da radim. Pa izuzetno si imao ozbiljnog, talentovnog, mladog, perspektivnog Brazilca, bukvalno si ga anulirao, publika je bila šokirana. Kažem opet, nisam svjesno što mi se izdešava, ne znam kako to izgleda, moram da vidim kako je to izgledalo, ali u svem ono, solidan protivnik, vrt, to je to, listo sam. Kako si zadovoljan atmosferom ovde u Ljubuškom, kako si zadovoljan svojim povratkom u FNC posle dužeg vremena? FNC je mnogo napredovao, produkcija je Ljubuška, sve izgleda odlično i publika u Ljubuškom je strašno, znaš voli MMA i podržava, tako je super. Nažalost, nisi nastupio na Octagon Game Changer turniru, eto, upravo si završio meč između Jungwirta i Tato Primere koji je upao umjesto tebe, eto, pobedio Jungwirt sudijskom odlukom, ne znam da li si znao to. U jednu ruku mi je milo, jer baš prije ovoga glasanja na Game Changeru, ja i Tato smo sparingovali na Tajlandu, mene pričam kako je to išlo, i eto, desilo se da je baš glasanje bilo između nas, ako ništa, bar milo mi je što je izgubio da kažem tako, nije lijepo, ali eto. Šta da se radim? Takav je posao. Šta je sledeći za tebe, šta možemo očekivati? 16-3, jako respektabilan skor, nema ga mnogo ljudi ovde. Na završnici. Tako je. Da li je na redu neka veća organizacija? Iskreno se nadam, gledajući moje sparinge na Tajlandu s borcem iz velikih organizacija, mora više, mislim, vrijeme je više za nešto veliko. Nadam se, će karte da se poslože, da će imat malo sreće. To je to. 70 ili 77 kilograma? Za sad 70, definitivno, jer dosta sam mali za prvi. Hvala ti puno na ovom intervju, drago mi da ste video, čestitam na vrhunskoj pobedi i nadamo se da ćete nagraditi ponosom za nokaut večeri, kao što si rekao. Hvala, brate, nadam se, će ići bolje. Hvala puno svima koji ste pratili ovaj intervju, zapratite Miloša Janičića i vidimo se s ostalim akterima FNC događaja.